Tim studenata Ekonomskog fakulteta odneo je pobedu na nacionalnom takmičenju u finansijskoj analizi kompanije i izborio je plasman na subregionalno takmičenje koje će biti održano tokom ovog meseca. Kako se radi finansijska analiza javne kompanije? To pitamo deo pobedničkog tima sa Ekonomskog fakulteta u Beogradu, Kseniju Đikanović i Sašku Kovačić. One su gošće Uranka. Dobar dan, dobrodošle. Dobar dan. Prvo sve čestitke. I kada ja pročitam ovo, one su radile finansijsku analizu kompanije. Šta to znači? Konkretno u našem slučaju to je značilo potpunu finansijsku analizu javne kompanije. Pod javnom kompanijom podrazumijevaju se kompanije koje su listirane na berzi. U našem slučaju našoj domaćoj berzi Belexu. Kompanije koju smo mi analizirali bila je kompanija Mestre Tehnogas. I finansijska analiza je podrazumijevala detaljnu analizu finansijskih izveštaja, prognoze, šta će se to dešavati sa kompanijom u narednih 5 godina, da bi se na kraju kroz neke metode evaluacije, finansijske evaluacije, dobila cena akcije koja će se ostvariti u narednih 5 godina. To jest, prosto rečeno, odgovor na pitanje je da li treba uložiti u akciju, odnosno da li akciju treba kupiti ili ne. Ili ako ih imate, prodavajte brže bolje. Tako je. Jeste imali i globalni parametri utiču na to što vi radite? Je li to bilo pre ovoga svega što se dešavalo u Ukrajini? Jeste mogli... Da. Mogli ste da izbjegnete taj moment? Mogli smo da izbjegnemo taj moment, ali sve i da se dešavalo u toku ovoga, to su prosto neke stvari koje ni ljudi koji se godinama bave evaluacijom finansijskih prognozama prosto ne mogu da znaju, niti mogu da znaju kako će se tako nešto odraziti na... I kakva vam je bila konkurencija? Pa, prvi krug takmičenja je bio organizovan na nivou naših univerziteta u Srbiji, tako da su se prijavili, uglavnom se prijavljuju univerziteti koji otprilike već do sada imaju neku ustaljenu praksu. Naš fakultet već godinama priprema studente za ovaj program i otprilike postoji neki pripremni put tako osmišljen da se tačno zna u kom momentu smo mi zapravo spremni da se napreuzmemo jedan ovakav korak, jer prosto zahtjeva jako puno i vremena i truda i organizacije i energije na kraju dana, tako da u skladu sa tim... Ono što mi je zanimljivo što sam pročitao, imali ste mentora, ali ne na početku nego na kraju. Pa sad mentora, imali smo zapravo 2 mentora. Dobro. Jedan mentor je industrijski mentor. Konkretno u našem slučaju to je bio čovjek koji je na našem fakultetu osnovao CASE study klub iz kog smo i mi potekli uopšte kako smo i saznali za ovo takmičenje. I imali smo akademskog mentora koji je bio... I šta oni rade? Kakva je njihova uloga? Kako oni vama pomažu? Pa, s obzirom da je ovo jako kompleksna materija koja je onako, mislim, kao i cijela ekonomija, dosta živa i podložna nekim promjenama, prosto tu su da nas usmere na pravi put. Ogromna je količina informacija sa kojom se raspolaže, koriste se neke tehnike finansijske analize sa kojima mi i nismo upoznati, možda konkretno na fakultetu potrebno je neko dodatno učenje, tako da su tu zapravo da nam pomognu baš u tome. Dobro, i sad rekli ste kako je teklo sve do ovog koraka kad ste vi odneli pobedu, a šta sad znači, zapravo u čemu je razlika za ovo subregionalno? Je li to zahteva neki drugačiji vid pripreme ili... Pa ne, u suštini takmičenje je organizovano tako da se do ovog prvog koraka pripremaju izvještaj i prezentacija na temu koju smo obrađivali i to se predaje kao naš finalni produkt koji se samo prosleđuje iz koraka u korak na takmičenju. Jedino što mi možemo da radimo je da mijenjamo našu prezentaciju, jer u svakom od koraka takmičenja mi branimo naš projekat. E, koliko je važna ta prezentacija? Pa jako je važna, zbog toga što prosto... I vaš kolega je dobio nagradu za najboljeg prezentera, ali tako? To je bio kolega, jeste sa našeg fakulteta, ali iz drugog tima. Ali iz drugog tima. Znači i za to postoji nagrada. Pa to nam onda govori da je zaista važno kako prezentujete nešto. Naravno. Pa s obzirom na to da su informacije vrlo... Nisu toliko pitke, posebno ako ljudi koji nas slušaju nemaju znanja o kompaniji koju mi obrađujemo, što nisu ni dužni da imaju... Ako slušaju te stvari prvi put, jako je važno to ispričati na dobar način, tako da ljudi
upiju tu našu priču i prosto razumiju kakvu mi poruku njima hoćemo da pošaljemo. Šta za vas znači takmičenje? Stimulišu li vas takmičenje? Volite li da se takmičite? Pa da, mi sa ekonomskog fakulteta pogotovo volimo da se takmičimo i takmičarski smo nastrojeni i Case klub koji sam pomenula iz koga dolazimo i Ksenija i ja sad već broj negde 50-ak novih članova. I da ne zaboravimo, ko je bio s vama u timu, da pomenemo još, vi ste deo tima. Tako je, naš kapiten Jovan Savčić i naša koleginica Jelena Vlajinić su bili sa nama u timu. Kako ove sad momente sa takmičenja i ovo, možete li to da, jel vi kad odete na takmičenje vidite nešto novo što niste imali priliku da vidite na fakultetu, koliko to u vašoj budućoj edukaciji možete da primenite? Pa vrlo, mislim naravno da možemo da primenimo, to su sve, mislim svaka naučna oblast kojom se ljudi bave negde on neiscrpni bunar znanja koji se konstantno širi, tako da svakako da, pogotovo stvari koje smo radili, zato je ovo CFA takmičenje toliko i bitno, jeste zato što je vrlo praktično i vrlo primenljivo i može se primenjivati na različitim poslovima koji se bave baš financijama i financijskom analizom. Dobro, i posle subregionalnog, je li nam dolazite ovde kao pobednici ili... Pa mi se nadamo da dolazimo svakako i kao pobednici i kao gubitnici, ali ne znamo, stvarno, konkurencija je velika i ne možemo da prognoziramo. I vama je privilegija što uopšte učestvujete. Ovo je najjače takmičenje u toj oblasti, je li tako? Tako je. Ja vam želim puno uspeha i svakako se vidimo, bez obzira na rezultat, svakako se vidimo da pričamo o tim lepim stvarima. Hvala.